Ej, Mile, Mile, e, samo da ti javim, bit će ti za mesec, mesec i po dana najkasnije. Da, za mesec i po dana će ti biti majice. Sad vidi samo što, ja bih ga, kratak mi je rok, razumeš, i onda nisam mogao da ti nabavim crne majice, bit će svetlo-zelene, ali to tebi na igra, to ti, ma da, svetlo-zelene, jeste. I bit će 45 komada, nemam 50. No, ma da, bre, za tebe sve. A ne, koliko god mogu brzo sam uradio. Jeste, jeste. Samo ovaj put i ne mogu dati popust, ono, nemoj. Nemoj se ljutiti, ono, sad moram ti dam full cenu. Zbog brzine i to sve. Tako je. Pa znaš što, vidi mene ljudi, hvala ti. Pa pitaju mene ljudi često kao, ono, kako si tako dobro razvio posao i kako ti tako dobro ide i te, odakle ti majice tako kvalitetne i te boje kvalitetne. Pa nema šta, mislim, mogu ja i tebi to otkriti. I to je tako. Eto, ništa. Ajde, ajde, čujemo se. Čujemo se za mesec, mesec i pozdravljam te, ajde, čao, čao.